Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. I vi koji imate brkove preme. Na početku lovio je da preživi. Imali smo dovoljno da se prehranimo. Poneku ribu morali smo tada, morao sam i da prodam deci kupim mleko, tako da platim stan, bio sam podstanar. A kasnije se posvetio takmičenju, postao profesionalac, a onda i svetski prvak. Ne jednom, nego dva puta. Jedan jedini udarac i hvatam jednu ribu, 3,2 kg mrena i sa tom ribom postanem pojedinačni prvak sveta po drugi put. Samo jednoga treba i pitati, kako mu je uspelo? Moje život ribolov. Evo ga. Baš lep komad. Iskoristio sam priliku. Nekoliko dana proveo sam sa prvakom sveta u ribolovu. Goran Radović Gica dva puta je bio pojedinačni prvak sveta. I nedavno i ekipni svetski prvak sa našom kompletnom reprezentacijom. Meni je to mnogo značilo, pre svega da naučim nešto o lovu ribe na plovak, jer šampion pred kamerama ništa nije hteo da krije. I drugo, još važnije, da vidim kako on priprema ribu. Mi smo na reci Drini i on je uhvatio par skobalja. U njegovim rukama skobalj je prvo precizno filetiran, onda blago začinjen i reš ispržen. Promenili smo kasnije teren. Našli se na jezeru Kokin Brod. Gica ovdje ima svoj kamp. Sve je u zelenim bojama. Kamp je skoro neprimetan u prirodi. Mnogo genijalnih ideja sam ovdje zatekao. Pre svega tuš sa toplom vodom iz plastičnog creva. Crevo crne boje je položeno po livadi i voda se zagreje sunčevim zracima. Lepo se pobrinuo Gica da ne štrči, da ne zagađuje, a i on sam da ne izlovljava, nego da uzima samo onoliko koliko je dozvoljeno. Kada si u kampu, podrazumeva se da ćeš raditi timski. Ja sam ovdje gost, ali ću učestvovati u pripremanju doručka. Sve sam iseckao do najsitnijeg komadića. Mislim je neki kuvar, on kad mi kaže to uradi tako i tako, na taj način ja to poslušam i to je sve. I slušao sam šta mi se kaže. Znači domaćin i gost, ali kada si u kampu, ovdje niko nije povlašćen, svi rade. Sam čin ribolova ovoga puta je u cilju da se obezbedi hrana za moj tim i za mene. Spuštamo se do vode jezera Kokin Brod. Teško bi se to sada moglo nazvati jezerom. Sada je već to kanal. Energetski kolaps ispraznio je naše akumulacije. Jezera su postale reke, a reke potoci.
Jezero Kokin Brod je opalo visinski preko 30 metara. Obala je sada niža za preko 100 metara. Koliko li će godina trebati da se ovo jezero ponovo napuni? Kažu, uz povoljnu klimu, sa dosta kiša, trebaće oko 7 godina. Hoće li to, majstore? Ima li tu vode? Ima. Jedno deseta kedara prebaciš ovu ovde, aha, onda lepo da tamo pametno zatvoriš, jednako raznih, srednjih, lepih, velikih, malih. Da rade. Živi, da. Dobre, ladna ti je voda, oni će još živeti dugo. Nisam brojao, ali mislim da ima. Sad tu tamo kantu lepo zabravi. Hoću. Evo ti ovo. Daj. I evo ti ovo. E, šta si to radio? Jel pumpaš celu kobasicu ovo? Da. Izvini, ja bi to pumpao sada, nego sam seo tako lepo, zgodno da... Aj, pređi na drugu stranu, bar nemoj mi otežavati ako nećeš da mi olakšaš. Jao. Najvažnije je da se pronađe ko je maler na čamcu i onda sve ide kako treba. Jeli, ovaj pas neće da te pusti da odiš na pecanje bez njega? Ne. Znači, on kao ja živi za ribolov. Sve je sada na čamcu i sve spremno da lovimo šarana. Gica će prvo baciti prihranu kako bi na posebnom mestu privukao ribu. To je to. Posle će, tako reći, samo spustiti štapove sa kukuruzom na udici. Ostavit ćemo štapove da love sami. Prekontrolisat ćemo ih sutra u ranu zoru. Sad je naoružan. Štapovi su naoružani, centrala uključena. E sad, mi ajmo na smuđe. Agica nam garantuje smuđa za večeru. Smuđe broj 1, najukusnija riba naših voda. Gica kao svetski prvak retko kada zakaže. O ne, ali tehnika. E, to je već nešto drugo. Pogotovo ako nema benzina. Opa! Ja sam tu da pomognem, da pumpam, da veslam, da smetam, šta god. Dobro si. Ajde, ovde. I nismo čekali dugo. Pa evo ti ga neredo. I sada uobičajeno pitanje u ovakvim situacijama. Jovane, ode na večera. Ko je kriv? Pa ja sam kriv zato što sam hteo fino da ga uhvatim da bude to kako treba školski. Međutim, on nije dobro uhvatio. Udica sa donje strane bi uhvatio. I onda sam I onda je pobjegao. I onda potpuno zatišje. Već sam se pomirio, dobro, ješćemo paštete i hleba za večeru. Samo da se ne zaborave, ja sam na čamcu sa svetskim prvakom ribolom. Sad je u pitanju preživeti ili ne preživeti. Večera. A ne sportski ili ne sportski. Nije loš taj, a? Dobar. Tu su tad generacijski su. Isti kao nešto nam je otišao. Dobro je. Pa je odmah ulovio još jedno. Bravo! Večera.
Ja nisam zadovoljan još puno. Pa neće mi više dosta, bre. Neće ovo, neće biti dovoljno. Znaš, ako ja kad pitam unuka koliko si gledao, me kaže koliko sam. A koliko si ti ovaj? ajde, samo pecanje. I odahnuo sam, neću jesti paštetu, ješćemo smuđa. Tako. Preživjet ćemo, ješćemo nešto. Smuđ se iseče na filete i uvalje u brašnu i pržit ćemo ga na masti na talandari. Gica je prvak sveta u ribolovu zvanično i nezvanično prvak sveta u pripremanju ribe iz naših voda. Čovek koji ceo život peca ribu, sprema je i jede, ima svakako svoju listu najukusnijih naših slatkovodnih riba. Pa po mom ukusu koji sam non stop na vodi, što na jezeru, što na Drini, na prvom mestu je klan. Na drugom mestu smuć. Znači, ipak drugo mesto. Na trećem mestu neka drinska bela riba, da li plotice, da li skobolj. Četvrto mesto, pa ja ne znam četiri ribe, samo znam tri. Pastrumka? Ne, na četvrto mesto je divlji šaran. Dobar je ovaj šaran odavde. I probat ćemo ga sutra. Peti? Pastrnku uopšte ne računaš, lipljene ne računaš? Pa ne, zato što pastrnke i ne hvatam, sem one iz ribnjaka, ali to nije to. Lipljane isto poretko kad upecam, pa ne znam baš. A na prvom mestu u mom je klen, a na tvom, po tvom ukusu. Smuđ, klen, pastrnka, bela riba, skobalj ili plotica, to je broj 4, 5, dobar je i ona i ova krkuša. Možda krkuša. Neki stavljaju na prvo mesto. Pa. Je li tako? Pa slažemo se od pet riba, slažemo se od tri. Ovo, tri su na među prvih pet. Ovo je smuđe, ovo je tek upecan, da. Stavljan na talandaru. Tako je. To je posebna priča. Drugi dan smo na jezeru Kokin Brod. A gde žurimo? Žurimo da se ponovo vratimo na vodu. U jezeru ima krupnih šarana. E sad, jedan omanji bio bi idealan za ručak. Sa svetskim prvakom u čamcu to će biti izvesno, bar ja tako mislim. Ja lično mislim, smatram da treba pecam svaki dan da bi bio živ. To je moj život. Nije moj život sportske kladionice, kafići, izlasci, televizor, fotelje, kanabe, moj život je ovo. Smisao života mi je. Vidu si je ne peca mnogo. Malo izutra, malo predveče i to. Viš ti kak ti zube, tu sve zube. Strašno naoružano. Dođe li neko zlo vreme, neka opšta katastrofa, gde će da stane sistem, gde će mašine da se zaustave jedan put i da će moći da se preživi samo ko ume da preživi u prirodi, da uhvati ribu, da nađe plod, da sakupi plodove, da se zapali vatru i jedno sklonište napravi i da preživi. U toj situaciji ja ću tebe da potražim da vidim gde si. Idemo zajedno. Proveravamo štapove koje smo postavili za šarana prethodnu noć. Šta? Motaj. Ali da se ne zaboravi, to je najlukavija riba. Uvijek pronađem način da se oslobodi. I to nije malo. Ili da malo drill? Malo, pa tako. Međutim, čini se da smo ovoga nadmudrili. Motaj.
Šara nam je uzeo udicu sa mamcem sa kukuruzom. A onda nije bio lenj, nego otplivao skroz na drugu obalu i tu je stao. On je tu zapao za panj. Ma za granu neku za panj, da. Tako je. A vidi, otišao kilometar. Gledaj, otišao Šara. Mora neko da zarani, da ga oslobodi. Stvarno misliš? Stvarno. Slušaj, najspremniji sam ja ovde. Neko će morati da zarone. E sad, ko će to biti? Aj ti probaj preko prsta da vidiš čemu se tu radi. Zategni gore što možeš više. E, dobro je. E sad, gore, još ide nazad. I pobodi ga gore, zakucaj kamenom to. Svetski prvak mora biti spreman na sve. Čekaj. Je li tu plitko? Auh. Je li, momče? Hajde, tegni. Evo ga. Aha. Tu se obmontalo. Tu. Sad ćemo da imamo dalje ribe. Dobro je, to je bilo u vodi, za, dole. Mate. Pusti. Pa nema ribe. Već bi se... se žabe kupio. Već bi će se pojavila ona ili bi se štap. Evo ga. Ima li? Nema. Otkin. Udica se obmotala oko grane. Šaran se oslobodio. Gica se okupao. Idemo dalje. 0.45 je bio predes. Nico, sad ti hvataj se za meredo. Vidimo da li umeš to da uradiš. Znaš da pecaš, ali da znaš da je vadiš iz vode. Proveravamo druga dva štapa. Na jednom je bila riba, ali nezvana. I druga vrsta, to je plotica, a ne šaran. Vraćamo je u vodu. U srećnim rukama si mala. Ne boj se. Ode. I imamo i treći štap. Idi tako, dečak. Pa on je odmah 100 metara. Da ja spremi me, rodio. Ajde. A? Spremi. Ja sam spreman ovde. Ključni čovjek je ovde. Ključni čovjek je sad ovde. Čekamo. Na smućenju vas i dobio dvojku, sad ću da je u našaranju. Odmah se gleda. Sad gore. Aha. Pa Gico, ovaj 10 kilo sigurno. Ha? Sigurno. To mi najveće ove sezone. Sigurno 10 kilo. Ove sezone mi najveći 7 kilo. Tako da... Čekaj. Za Sione... Pričamo o njemu kao da je već u mreži. Polako. Kad se on potpuno smiri, tek tad ga on prihvati. Nemoj da ga vijaš ti po vodu, znaš. Kad se smiri, kad se umiri. Kad se potpuno on umire, onda ga ti samo prihvati. Da. Ja već sad ide ispod štapa, ispod čamca. Da, krije se. Krije se ispod čamca. Kad se pojavi glava, evo ga. Vidi koliki. Ovo je baš dobar komad. Ovo je drugo, treći put da vraća vas. Vidiš li to? Sad će da se umori malo, ali dok mu ne izađe glava na vodu, na površinu, ništa. E, kad uodahne malo kiseonik, da onda on malo... Onda stane. Ne, opiri se, bit ćeš pušten. Neće se preda tako lako. Zlatna boja, zlatna. Ide, ide. Evo ga. Jovane, spremi se. Prema sam. Jovane. Opa! Čekaj. Čekam. Aj sad zajedno.
Čoveče, povlu ima mnogo kila. Ozbiljno. Ima 15 kila. E, dobar si pomoći. Školka su ust. Da. Sad ćemo da izvadimo vodicu. On ne jede, on sisa. Kao usisivač. Viš kakva mala udica za likovi. Kao da držim prase, Boga. Pa ovako kad podignem ima jedno... 12 kila. Ajmo, trenutak istine. Ajde. Moja procena 12 kila ovako. Boga mi ima i više. Sad ćemo da idem. Ima i 15. Pusti. Ajde. Ajde, diži. 12 kila i... 12 kila. I koji gram preko. Dobar si joj proceni, Jovane. Ko jagnje i prase, Boga. Čekaj, pazi, skliznuće. Da? dobar si, ideš odmah i vraćamo te. Dobar primjer, vidiš kako je. A ja ću ga vratiti. Ajde, ali lijepo. Ajde. Ajde. Bravo. Hvala ti. Dobar si. Ti vidiš, dobar si glumac. Vrati se odakle si došao. Kako lepo izgleda. Dobro. Sve urađeno kako treba. Sve. Dakle, ti mnogo pecaš ribe i mnogo upecaš ribe. Ali si ti zapravo promoter pravog ribolova, kakav treba da postoji. A to je, ti si doveo do perfekcije, znaš kako ćeš upecati ribu i gotovo uvek ćeš ju upecati. Ali ti je i vraćaš. Neko će možda zameriti i kažu, pa on puno peca ribe, vidi koliko je upecao ribe, vidi sad ovo, vidiš ono. Da, sve su vraćene. Ono što misliš da treba da zadržiš da bi pojeo, što je, ajde da kažem, prirodno opravdano, to se zadrži, a ostalo se vraća. Ko je bolji uzor ribolovcima od tebe? Jedan drugi, manji šaran, uhvaćen je kasnije, taman pred ručak, i on je bio prava mera, oko 4 kilograma. Gica ima sobstveni izum. Samo on zna da spremi šarana na ražnju. Riba se očisti, skine se krljuš i skine se i koža. Nareže se na svaka 2 cm. Tu se utrljaju začini. I tu da presečeš malo da izađe. Mora do kraja. Skroz do kraja. Za ovaj ražanj potrebna su 2 diska od prohroma. Riba se obuhvati tankim šipkama iz više pravaca. Hoćemo, ne samo dodamo još jednu ovde po ovom boku. Bolje da ima što više šipki da bude to sigurnije. Na laganoj vatri šaran će se peći oko 5 sati. Sad krećemo da ga pecamo. Kada smo ga skinuli, ostao je kompaktan. Hoću li ja da probam? Ajde. I ovako dobiješ svako parče, možda ga ideš kao... Ja sam jeo puno puta šarana i ljudi uglavnom spremaju ga ovako i onako, ali ovo je posebna priča. Jel nije sol? Nije prepečen? Sočan. Sočan, da. Šta je ovo sad je jedan put? I taman kada smo sve obavili ono što smo i planirali, krenuo je pljusa. I pomislili smo samo neka pada, neka se voda u bujicama slije u jezero. Jer ne pamti se da je ikada bilo ovako devastirano. Ti i ja smo svedoci da je ono mnogo lepše kada je puno. A ovo je neka takozvana ranjena faza ovog jezera, jel da? Tako je, tvoje oči su
videle mnoga čudesa ovoga sveta i kada si ti izabrao za jednu od omiljenih tvojih destinacija gde voliš da budeš, da vidiš ovaj jedan sklop baš prelepe prirode, kada je jezero puno, gde je neka kombinacija listopadnih i zimzelenih šuma, stenja, kamenjara, sipara, zemlje, sa ono je prelepo. Ali ovo je sad ranjeno, jezero je opalo, ja uopšte nemam ideju kako ovo može da se povrati. Šta misliš ti? A to sama priroda može da povrati ukoliko se čovjek dalje ne bi mešao. Znači, ukoliko bi prestali da ovaj hidropotencijal iskorišćavamo do maksimuma, sad je to, čini mi se, upravo, onda bi se vremenom polako dopunjavalo, pa za godinu dana, možda dve, posle. Sve zavisi kakva će nam biti proleće, zima, sa snegovima, bez snega. Znači, kiše? Kiše, snegovi, ništa drugo. To priroda može sama da nadomesti, ukoliko, kažem, opet ponavljam, ako se mi ne budemo preterano mešali. Ali to niko ne zna. Niko ne zna. Ovo su sumorne slike naše prirode. Kada se gotovo isuši jezero, onda ostaje pustinja njegovog dna. Voda je izgubljena da bi se nadoknadio energetski gubitak koji je nastao greškom, ljudskim faktorom. Mnoga naša jezera stvorena su kao akumulacije da bi hranile naš energetski sistem. I mnoga su ovog leta ostala bez vode, kao isceđena. Sada, kada je voda izgubljena, čekat ćemo godinama da se povrati život u jezeru. Ovo je stara priča. Čovek, zarad svojih potreba, olako krene da menja prirodu. I to mu za neko vreme i donese dobrobit, ali sve dok priroda ne uzvrati. Evo, suše i poplave postale su redovna pojava. Zato budimo svesni, prošlo je vreme beskonačnog iscrpljivanja prirodnih bogatstava. Vrlo brzo dođe se do kraja. A kada se dodirne dno, onda nas čeka pustinja, kao ova koja je iznikla sa dna jezera Kokin Brod. Sadržao je plasiranje proizvoda.